Opozicije lažni ekolozi, među kojima su predvodnici Zlatko Kokanović, Ljiljana Bralović i Aleksandar Jovanović Ćuta, svojim govorima na političkom protestu ispred Narodne skupštine poručili su da žele građanski rat i krvoproliće. Sve priče su ispričane. Mi vam nećemo dozvoliti da kopate po cenu svojih života. Možete da probate. Mi vas čekamo. Računamo na pametni srpski narod koji će vas bukvalno juriti po ulicama. Neće kopati. Idemo do pobede, pa neka košta i života. Skupština mora na kraju da odluči. Neće to rešavati skupština, to će rešavati narod. Ne može niko... Nasilje. Nasilje? A šta je nasilje? A mi, nažalost, upravo sada svedočimo, slušajući i gledajući ovo što je samo delić onoga što se svakodnevno čuje novim pretnjama. Gospodin Srđan Barac, Centar za društvenu stabilnost, sagovornik na ovu temu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Hvala što ste se odazvali, gospodin Barac. Evo, mi ovde sada čujemo ovakve strašne pretnje, ponovo pozivanje na nemire, na nerede, na građanski rat, na destabilizaciju. Ja bih se samo dotakla i napravila korak unazad i spomenula sve ono što se događalo u Skupštini. Dakle, da krenemo samo od toga da su oni namerno produžavali sednicu kako bi naredna zakazana sednica koja je bila u 14 časova kasnila, odnosno da bi počela na vreme. Da je Aleksandar Jovanović Ćuta upao na konferenciju za štampu Ane Brnabić, da smo imali 146 amandmana na rebalans budžeta i tako dalje. Dakle, samo bih spomenula sam rad parlamenta i kako i na koji način pokušavaju da naprave prosto takvu vrstu atmosfere i da naprave sukobe i da se neke teme prosto odlože, a iste te teme, u ovom slučaju iskopavanje litijuma i projekat Jadar, konstantno kritikuju, a kada dođe vreme da se o tome priča, izbegavaju. Ja bih to definisao da se oni služe politikom performansa umesto konkretnom politikom političkih ideja i konkretnih politika. I to je nešto što ja mislim da građani prepoznaju i kažnjavaju. Jedan deo, naravno, birača i građana bude zaveden tim njihovim performansima i poveruje u to što oni pričaju, ali mislim da je već više puta dokazano empirijski da je to manjinski deo građana i da većina građana želi da čuje konkretnu politiku, političku ideju koja će imati sve što to zahteva od početka do kraja obrazloženo, argumentovano i da onda neko poveruje da takva politička ideja može da bude sprovedena i u delo. Aleksandar Jovanović Ćuta, upravo kao narodni poslanik, neprihvatljivo ovo što ste vi sad pustili taj isečak govori. Neće odlučivati Narodna skupština, to je svoj neće skupština, ne kaže narodna, izdvaja, kaže odlučivaće narod. Pa Narodna skupština odslikava narod, jer mi imamo u našem političkom sistemu gde je predstavnička demokratija, gde u stvari su poslanici, naši predstavnici koje smo mi birali da u naše ime govore o toj skupštini. E sad, problem je što u njihovom krugu oni zamišljaju kada se okrenu, pa videli smo tu ih je bilo par desetina, nije ni stotina ljudi koliko se okupilo na tom protestu, i oni kažu ali mi smo većina i oni očekuju da je to narod. Ne. Kod nas se direktno i neposredno bira predsednik i narod može učestvovati direktno u određenim odlukama kroz referendum, kroz narodnu inicijativu. Znači, naš ustav prepoznuje učešće svakog čoveka ili birača direktno u kreiranju politike. Oni to mogu da zahtevaju i mislim da su to opcije, to je već bilo nuđeno. Ali oni očekuju na taj način kad kažu narod, to je milozvučno, to je lepo, to vole onako da čuju narod zna, pa... I tu uglavnom koriste oni koji žele da manipulišu. Žele da manipulišu i onda on rekao narod će odlučiti. Ali kad je rekao narod, u stvari on je mislio da će na ulici, to smo čuli kada ukombinujemo sa ostalim govornicima, vrlo je jasno da oni govore da žele da imamo sukobe na ulicama, da se politika ne vodi u institucijama sistema, odnosno u Narodnoj skupštini, u vladi, u ministarstvima, u gradskim skupštinama, lokalnim skupštinama, pokrajinskim skupštinama, već da se vodi na ulici i da ta mala grupa koja će sve proglasiti narodom, a mi, ja nisam istoričar, ali istoričari to mogu bolje da vam obrazlažu, ali znamo sve te ideje kad mala grupa želi da predstavi kako nešto narod želi, pa se onda, to su uglavnom išlo u pravcima diktatura, ili u nekim... Ali ja opet kažem i supiram, a šta ćemo sa... ...nazadnim idejama, kada se ta, kroz te rečenice formulisala volja pojedinca,
a nećemo reći ni pojedinca. Ovde je interes, ja bih rekao, nekog drugog iza svega ovoga, a ja bih rekao da Aleksandar Jovanović Ćuta nema tolike kapacitete da on kreira ni ovo, nego je on u stvari neko ko radi svesno ili nesvesno nekad u interesima tih pojedinaca kojima odgovara da se kreira haos trenutno u Republici Srbiji i u našem glavnom gradu. A ja opet kažem, s obzirom da su spomenuli volju naroda, odnosno oni su spomenuli volju naroda, da volja naroda je pokazana dva puta. Pokazana je u decembru 17. i pokazana je 2. i dokazana 2. juna. Tako da to jeste neke... Dobro, 2. juna su bili lokalni, ali ja bih rekao najvažnije je, s obzirom da se direktno i neposredno bira predsednik Republike Srbije, za razliku od narodnih poslanika koji se biraju posredno, odnosno u proporcionalnom sistemu, dva puta Aleksandar Vučić je dobio preko 50% u prvom krugu. Pre toga smo uvek išli u drugi krug. To je vrlo važno reći. To je neosporivi legitimitet koji je dobio on kao predsednik. Do sada smo imali uvek drugi krug. Mislim, uvek. Sad treba bi da sećam nazad do više stranača, da li je samo jednom bilo da smo imali, ili ni jednom, da smo imali u prvom krugu. Aleksandar Vučić je dva puta imao u prvom krugu, kao sa drugi put smo imali preko 60% podrške, znači neosporno ima legitimitet i to bismo rekli da je neka narodna volja. Ali narodna volja naravno se manifestovala i na izborima u decembru. Ono što vi kažete, ta reč, da. Kada je opet se videlo da je Srpska napredna stranka dobila većinu i sada ti narodni poslanici predstavljaju narodnu volju u Narodnoj skupštini, gde treba da zastupaju interese birača i glasača koji su ih birali i poverili ih da u njihovo ime budu predstavnici u našem narodnom parlamentu, u našem najvišem domu, zakonodavnom delu. Oni u stvari treba da kreiraju politike, a ovo su performansi, to nije politika. Imamo još takvih primjera koje ćemo da pustimo. Evo, samo bih istakla i da je gospođa Brnabić zakazala sledeću sednicu za 7. oktober o predlogu zakona o zabrani istraživanja i iskopavanja litijuma i bora koji je predložila opozicija, dakle 7. oktober u 10 sati. Tako da to je još jedna prilika gde će zapravo moći da kažu, ako to žele, argumentovano ili da smisleno postave pitanje, jer je to potpuno u redu, ako vas zaista ova tema interesuje. To je još jedna zamena teza kada se kaže vlast beži od ove teme, pa mi smo videli da vlast u potpunosti ne beži. I to bilo da se pozivaju i predsednik dođe u skupštinu pa da bolje ne beži od ove teme, pa nego je opozicija 142 amandmana uložila na izmene zakona o budžetu, odnosno rebalans, koji moramo reći da je razvojni, da rebalansom je 132,5 milijarde povećan budžet Republike Srbije, a uglavnom su amandmani korišteni na taj način, ne onome zašto su prijavljeni, nego su korišteni da bi se govorilo o litijumu. A suštinski su trošili vreme koje je trebalo da budu potrebne da se govori o budžetu, pa recimo da se govori o tome da su povećana davanja za porodice sa decom, da su povećena, to je 25 milijardi više u budžetu, da je 20 milijardi više za poljoprivrednike, da je 20 milijardi više za zdravstvo, da je 57 milijardi više za odbranu, za budžet koji se koristi za odbranu, da je sad budžet koji se koristi za odbranu Republike Srbije preko 2,5%. Znači, mi smo više od NATO standarda, jer NATO standard je 2% BDP-a mora da se izdvaja za budžet za odbranu. Umesto tome se govorili o litijumu, a trošili vreme da bi se zaista zakazala sednica koja je o litijumu, i to je vrlo jasno opet percepcija opozicije da sve teme koje su važne za građane i birače, oni guraju po strani, a u stvari koriste jedinu temu za koju oni veruju da može da im donese, hajde da kažemo, neke indeksne poene i da može da ih dovede na vlast. Jer oni veruju da na temi litijuma oni mogu da dođu na vlast, i to smo videli, evo vaša ilustracija to baš pokazuje, na ulici. I oni su to pokušavali. Oni veruju da ukoliko dovoljno budu zloupotrebili temu rudarenja litijuma, mogu da mobilišu veliki broj građana, ne većinski, nego veliki, jer kada izađe i milion ljudi, kada izađe, opet to nije većinski. Ali to je značajan broj. Ali oni se nadaju i 100.000 da izađe, oni bi rekli kako je većinska Srbija protiv toga. I nadaju se na taj način da će doći do političkih pobjeda koje će im omogućiti da oni dođu na vlast, da se dokopaju nekih budžeta i da rade ono što vidimo. Jedni i drugi posle napadaju, optužuju, stalno neki novac je u pitanju. Pa eto, videli smo kako se i ta koalicija kod Nestorovića, kod
tog budžeta koji je predviđen za funkcionisanje poslaničke grupe, pa su se podelili kako će upotrebljavati budžet. U više navrat, pa to se videlo, jer setimo se da su postale najave kako će sve da izglede i na što će da liči naredni naš period života jednog običnog građanina koji će da, ne znam, neće moći da dođe do naplatne rampe, neće moći da ode na aerodrom, neće moći ništa, ništa neće da funkcioniše. Međutim, rasipanje je krenulo u tim trenucima, pa prosto i narod s druge strane da prepoznaje. Ja bih da vidimo još nešto. Sandar Dikić, ideolog opozicije i novinar koji je nedavno u svojoj emisiji sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom tražio glavu Aleksandra Vučića, sad bi da se obračunava i sa našom televizijom. Dođe će neki ljudi koji odlučuju ovde i koji će reći ovo može, ovo ne može. I ja bih volio da ti ljudi, da se sa tim ljudima ispregovara da poštovat ćemo IPAP sporazum, da poštovat ćemo sporazume koje je potpisao Vučić, spoljnopolitičke determinante, ali pustite nas da da izvršimo deratizaciju Srbije. Znači da pacove naše počistimo. Ne trebaju ni vama, ni nama. Znači, želite Srbiju u Evropskoj uniji, ne postoji... Srbiju bez Kosova, napomenu. Da, napomenu. Nema, u Evropskoj uniji nemate Željka Mitrovića. U Evropskoj uniji nemate Peconija. U Evropskoj uniji nemate Jovanu Jeremić na nacionalne frekvencije. U Evropskoj uniji nemate, kako se to, kolegijum informera. Da. Nemate kolege informacijske unije, da, čuli ste. Ja ne znam koji su to, pošto oni uglavnom govore da zastupaju neke liberalne političke modele, ne znam kojim to liberalnim političkim modelima se zabranjuje, vama možda se ne sviđa određena televizijska emisija, ali da se zabranjuju konkretne televizijske emisije. A i ovde su dvostruke rešine. Ili konkretni televizijski voditelj u urednici. To je stvarno... Pa to je ovo što ste rekli, da, to je dvostruko, kao što je ovo bilo za Skupštinu, tako i bilo i ovde. Posetimo se od maja prošle godine šta ste i na koji način tražila da se gase pojedini mediji, a onda, evo sad imamo... To odgovara sve, oni veruju da su oni većina i sad sedno njih deseti, oni kažu mi to ne gledamo, a ne znam, recimo, gledamo drugu emisiju, oni veruju da sad ova emisija ne treba da postoji. Pa to nisu demokratske, to nisu slobodarske ideje, to su u potpunosti, da kažemo, dekadentne ideje, ideje koje su uglavnom vodile ka diktaturama, ka određenim oblicima političke vladavine koji nije upamćen u istoriji kao dobar. A slobodarska ideja je da prosto promenite kanal ako vam se ne sviđa ta emisija, a oni kojima se sviđa ta emisija, tu emisiju gledaju, tog voditelja slušaju, vole, poštuju. To je sve stvar u demokratiji slobodnog izbora. Šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Neko voli da sluša određenu muzički pravac, neko drugačiji, neko voli određeni filmski pravac, neko voli drugačiji, pa nećemo valjda sad zabranjivati nekome da gleda film. I to posebno u tom kontekstu, zato što su to gledane emisije ili gledani voditelji, da onda se govori na taj način, eto, to sad nije dobro. Prosto takva je situacija, vama se to ne sviđa, drugima se sviđa i to morate da prihvatite. To je bio preduslov da možete da kažete da hoćete se bavite nekom politikom, da možete da pročitate šta jesu neki pravci, šta voli narod, a ne da kažete pa ja to ne volim, znači niko ne bi to trebao da voli, pa mislim da su to vrlo nazad... Svako od nas ima nešto što mu prosto ne odgovara i to je potpuno legitimno. Ali da dozvoljavati da se tako govori, mi ćemo pregovarati sa tim centrima moći. Pazite, ko ste to prvo vi? Da li ste voditelji? Ko su voditelji? Političari? To je vrlo onako upitno kad kažu mi ćemo pregovarati. Ko će pregovarati? U čijime će pregovarati? I sa kim će pregovarati? U čijime i zarad čega? I onda da odluči koje ćemo zakone da poštujemo, koje nećemo, šta ćemo dozvolimo. Mislim da... Treba ih pustiti na nacionalne frekvencije. Što više govore, što više govore ovako, mislim da je jasnije. Ljudima je jasnije. Jasnije šta bi se desilo kada bi došli na vlast. Predstavljaju najbolje sebe. Oni zaista doživljavaju da se politika vodi na taj način da ja ću da odlučim šta će neko da voli, neće da voli ili mi ćemo se dogovorimo sa nekim. Zamislite, oni zamišljaju da tako funkcionišu u međunarodnoj odnosi. Sedemo mi sad sa nekim centrom moći, nekim premijerom strane države ili predsednikom i onda sa njim se mi dogovorimo ovo hoćemo, ovo nećemo, pa ne funkcioniše to baš tako. Ali bilo bi dobro da funkcioniš. Pa ne bi bilo lakše. Ne bi bilo dobro. Nekad je funkcionisalo, postoje istorijski momenti kada su bile takve ideje. Nije se to pokazalo dobro. Dobro je da je nosilac vlasti narod i da narod odlučuje šta će se dešavati. Pa i u tim državama
i u našoj državi i da se sve radi u interesu naroda, a ne da sednemo, ovo je sad zamislite, eto vi i ja sednemo i dogovorimo se koja emisija može, koja ne može. Gde su tu sloboda? Ja kao pravnik negde, i to smo i učili, mnogo je važno, može se zaštiti svako. I zato i kaže, čak i 100 krivih da se pusti bolje nego jednog nevinog osuditi. A sad zamislite šta bi se dešavalo kada bi takvi došli na vlast koji bi tako sudili. Ovo da. Može, ono ne može, ovom uzmi, onom daj. Ne bi tu bilo ni prava, ni pravde, ne bi tu bilo ni slobode, ni slobodarskih ideja i ne bi tu bilo ničega dobrog za građane ove države. Evo da vidimo i da čujemo na pomenutim medijima ekonomska novinarka Ruža Ćirković koja je pohvalila ekonomiju Srbije na televiziji Nova S koja se nalazi u vlasništvu Dragana Šolaka. I ove i Srbija ima jako velike kapitalne investicije. A da li su to obećanja o BDP-u sada na osnovu postojećih parametara realne? Da, da, da. To, jesu. Da, mi imamo ovaj solidan razvoj bruto proizvoda među najvišim u Evropi, to je istina. Hoće li ovaj rebalans i ima li dovoljno novca u ovom rebalansu da umiri nezadovoljne? Pošto ja znam, naše ovaj prosečno gledano, naša realna plata raste. Znači realna plata raste. Država znači isto tako postigla, to moram da pozovem, to je jako teško, da su plate, odnos između plate u javnom sektoru i u privatnom sektoru je sada, znači plate u privatnom sektoru su za 5%, u javnom sektoru su za 5% veće od plata u privatnom, dok su nekada bile 10 i 12% veće. Inače, interesantno je, vidite sad ovo, radila sam pre dva dana razgovor sa jednim sagovornikom koji je pravio prosto analizu televizija N1, Nova S, Dnevnog lista Danas. I između ostalog, s obzirom da smo baš tada prošetali ovako led ekranom gde su bili, gde je on izdvojio sve te i naslove koji su pratili ta gostovanja, ključne rečenice, Lidove vesti i ostalo, pa je i istakao koliko postoji jedna amplituda koja pokazuje da kada se ipak pojavi u medijima neko ko govori, odnosno ne govori ono zbog čega su ga zvali i što bi želeli, prosto se ni ti sagovornici toliko ne ponavljaju. Eto, to sad samo nadovezuje se na ovu priču o slobodi medija i ovo što smo malo čas imali prilike da vidimo i da čujemo ove komentare, da se ideje, da se gasi kolegiju. Da, dobro je da se čuje na toj televiziji nešto što jeste realno. Jeste realno. I ovaj budžet, pa to što je razvojni, to nismo čuli. Drugo što je rebalans na više, a nekada, pre 2012. A posebno izbornim godinama, znate kako se pravi budžet, kaže. Daj Bože da mi radimo rebalans. Pravi ga na veliko, pa ako se ostane na vlasti, onda ide rebalans na manje. Uvijek su išli rebalansi na manje. I onda u prvom delu godine se troši što više može, a posle idemo rebalans i onda nastaju rupe u budžetu, onda nastaju problemi i onda nastaju zastoj i kočenja. I to sve ono što je bilo dekadentno i što je bilo problematično. A sada je trend i tendencija, konstantno se radi rebalans na više. To je vrlo važno reći. I razvojni budžet, šta znači razvojni budžet? Znači da se ulaže u neke nove stvari, nešto novo što će napraviti neku dodatnu vrednost. I to mi vidimo da plate naše stižu, plate u regionu, a nekada su plate bile mnogo manje. Eto ja sad danas nisam tu statistiku izvadio da bih pričao konkretno, ali možemo reći evo samo da posle 7 godina socioekonomski savet je doneo odluku o minimalnoj ceni rada. Da. Što se 7 godina nije dešavalo. Znači, svi akteri su se dogovorili. Pa sad, minimalna potrošačka korpa je manja od minimalne plate. Znači, to su neke stvari koje je dobro. Još ima tu otvorenih problema. Videli smo, eto, ja sam i video i premijer Miloš Vučević govori o tome i govorilo se o tim trgovinskim lancima, odnosno toj disproporciji, ali vidimo da je dobro da se država i tu bavi sa tim kartelima, trgovinskim lancima koji prave to veštačko podizanje cena. U stvari, zašto onda građani ne osete u potpunosti do kraja ovaj ekonomski napredak Srbije, ali dobro je da se i sa time bavi. Znači, država u prethodnom periodu radi konstantno na tome da do kraja, do običnog čoveka, građanina dođe i da se oseti. I ukoliko imamo dobre ekonomske pokazatelje, finansijske pokazatelje, a na kraju se to nije manifestovalo od običnog čovjeka i građanina. Evo, videli smo i premijer izlazeći sa tom tematikom i verujem da će se to rasvetliti u potpunosti. Zašto se to nije desilo? Znači, neko je to pokušao da napravi malverzaciju, kartel ili to treba se baviti zaštita i potrošača, ali da nema monopola na tržištu, antimonopolski zakoni koji uređuju da ne može neko tako da zadrži cene ili da ih podigne veštački i verujem da će se i to rasvetliti i da će, i to je konkretan i egzaktan primjer konkretne politike. Znači, dok se ne vidi do čoveka
običnog. Dok do kraja sistema ne dođe konkretan benefit, ne odustaje se, traži se. Iako, naravno, nijedan sistem nije savršen, neko u sistemu pokuša da izvrta, da to sad taj rast plata se prelije više u njegov džep, a ne da se prelije u džep na kraju građanina. Vidimo da država to negde prepoznaje i pokušava da stopira i da izustavi, da ne dozvoli da sad uzmu taj kajmak trgovički lanci ili da uzmu kajmak pojedinci koji pomisle da su veći i jači od sistema. Evo za kraj, ja izdvojila sam ovde čitajući da jutros kada sam došla na posao novine i gledam šta je aktualno od tema i ostavila sam ovu baš da prokomentarišemo zajedno, a to je novi izliv mržnje prema našem narodu. Inače, i ovom temom smo se bavili, reč je bila o tome kako Memorialni centar Potočari već peti put za redom su napravili jednu tu listu, kako oni nazivaju, negatora, odnosno svi oni koji taj takozvani nepostojeći genocid ne žele da priznaju. I sada list oslobođenja je napravio internet stranicu o ljudima koji su se osudili, inače Danica rekla, dakle, na tom spisku su i predsednik i brojne ličnosti odavde. Ne spominju se države, ne spominju se sve ono što je bilo i gde je Srbija dokazala i pokazala što je imala pred svetom. Ali evo sad i list oslobođenja napravi internet stranicu o ljudima koji su se osudili da javno odbace laži o takozvanom genocidu u Srebrnici. I tu su na spisku za odstrel i predsednik Vučić, Vulin, Brnabićeva, ali i youtuber Baka Prasca, izraelski ambasador u Beogradu, mnogi drugi. Sad svetski stručnjaci dovode se i to u pitanje da li će i oni da budu negde tu etiketirani, ali htela bih i to još da pomenemo zato što evo, gledam za naš list što je pukovnik Veselin Šljivančani dao izjavu da je ovo teror, naš glas i dalje ne može da se čuje i neko pravi ovakve liste i priča o tome kako se kreira. Inače i mi smo kao medijska kuća, ne znam da li to znate, u tih top 10 tih takozvanih negatora, kako oni navode, ali dobro, da se ponosimo. Upravo. Ja volim da govorim pomirljivo o odnosima u regionu i mislim da je važno da se ide putem pomirenja, ali vrlo je teško biti na tom kursu kada vidimo šta sve dešava u regionu, kada vidimo šta se dešava u Hrvatskoj, kada vidimo šta se dešava eto, u Bosni i Hercegovini, kada konstantno se negiraju svi zločini koji su učinjeni prema Srbima, a veličaju se svi zločini, veličaju se svi zločini protiv Srba i svi zločinci koji su ih učinili se veličaju. Negiraju da su Srbi bile žrtve, a suštinski u svim tim ratovima 90. godina Srbi i Republika Srbija su bile žrtve. I međunarodne agresije i pojedinačno Srbi su stradali širom regiona i to se sve negira. A njihove žrtve se uzdižu veliče, iako mi njihove žrtve ne osporavamo, jer nema rata u kom nema žrtava. I mislim da je dobro što mi ne osporavamo njihove žrtve. Mislim da je dobro što mi jesmo pojedince koji su izašli iz okvira ratovanja, koji su prekršili i učinili neke, mi jesmo sankcionisali, jer treba da se branimo i uvek ćemo se braniti, ali moramo u okvirima zakona i mislim da je to dobro. Mi nikad nismo bili narod koji je činio ratne zločine. Mi nismo nikada bili narod koji je vodio osvajačke ratove, mi su uvek branili. I zato je to, mislim, važno. Ali kada vidimo da oni se to negiraju, kada vidimo na koji način oni u stvari upravljaju tom kulturom sećanja. Na koji način oni, to je ciljano i smišljeno, oni rade na tome da nikada ne dođe do pomirenja u regionu, onda je teško da mi istrajavamo na tom kursu, se pomirimo sa svima, kada oni to odbijaju, kada oni uče svoje decu, kada oni uče svoj narod i konstantno ga podgrevaju sa takvim informacijama i koji stalno rade na toj mržnji i okretanju protiv Srbije. Naš put treba da ostane pomirljiv, mi treba da radimo, ali je vrlo teško u današnjim okvirima kada se sve tako uzburka ostati na tom putu i mislim da je to velika mudrost predsednika da i pored svega toga i pored svih tih napada, pored izazova, uslovljavanja svega, da. Istrajava na tom kursu i ne odgovara im na taj način i mi smo dostojanstveni i jesmo vodili našu borbu u međunarodnoj areni, u Ujedinjenim nacijama, da i jeste mesto i pobedili smo. Formalno, pravno nismo, jer su oni napravili takve uslove da ne možete da pobedite, ali suštinski i politički, što je najvažnije, jer to je ipak politička arena, mi smo pobedili, videli smo da svet nije teo da izglasa jednu takvu sramnu rezoluciju i to je jedna bila diplomatska pobeda koja govori da mi na taj način treba da se borimo, da kažemo šta je bila istina,
da konstantno istrajavamo na putu, da govorimo istinu i da govorimo istinu i njima kada im nije lepo da čuju, da govorimo istinu i svetu kada im nije lepo da čuju, kao što je predsjednik koji radi opet u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, jer i oni su učestvovali u tim zločinima 90. godina prema srpskom narodu i prema Republici Srbiji, kada su združeni nas napadali, kada su prekršili i međunarodno humanitarno pravo, kolokvijalno zvano međunarodno ratno pravo. Sve to je nešto što nas boli, ali opet, s druge strane, ja zato želim da govorim pomirljivo, da su mi okrenuti ka budućnosti, da mi gledamo šta nas povezuje, šta nas spaja. Sve nas spaja isti problemi, zato je tu Otvoreni Balkan. Nas spaja nedostatak radne snage, nas spajaju ograničeni procesi trgovinske razmene, s obzirom da mi nismo deo Evropske unije. Mi svi želimo da budemo deo Evropske unije. Mi svi želimo da imamo pristup tim besplatnim fondovima Evropske unije. Mm. I to je nešto nas spaja i treba da budemo okrenuti tome. Ja se nadam da će se razum pronaći to političkim elitama u regionu. To jeste, to neka bude poruka evo za kraj našeg razgovora. Hvala vam na vremenu i hvala što ste bili naš gost danas. 10:38, vreme je za naš prvi jutarnji kolegijum. Vidimo se ponovo u našem Info studiju sa nastavkom Info jutro od 12 sati i novim temama. A ja želim dobro jutro i dobar dan svim kolegama.